Stari, da li šti kako nisam bio u školi? Nisam ni ja, možda nas izbaci iz škole. Sklonite se da prođe. Ma gdje žuriš, ostan malo sa nama. Sklonite se, prijavit ću vas ja direktor. Ma šta ti reći, imat ćeš sa nama problema. Kome kažeš, bit ćeš bijena? Jel sigurno sve u redu u školu? Jes, braćo, nema problema. Aha, hajde onda vidimo se poslije škole. Hajde, ćao. Od mene niko ne bježi. Nemoj, molim te, nisam ja vas nikom ne prijavila. Sad ćemo te rušiti pamet. Šta vas dvojica radi? Nismo mi ništa, mi se šalimo, igramo. Haj na mene digni ruku. Jesi li dobro? Dobro sam, brate, sad kad si ti ovdje. Eto, sad nećeš više imat problema. Trebalo se odmah reći da te ovi kreteni uznemiravaju. Pa kad sam se bila prepala. Hajde sad idemo kući.